Milo me ovo što sam tuka i među vas i Biblija veli kaj se troje prisutni sa specifična cel i svrha da Bog je onda tuka posebno prisutan. Tako da ja danes imam par stvari ili ajde da kažem par vistini što ke se obidem, tuka je sad lepo, da ne treba hvala, što ke se obidem onako da go pokrijem sve što mislim da mi je Bog stavio na srce nekoj stvari i da spodelim sa vas. Znači, ovo ne je neko klasična poraka, nego čisto nekoj moji razmisluvanja, uvidi, ovi zadnji par meseci, tako, šta je to što se slučuje oko nas, kada sme nije, šta je to što mi treba, zato što definitivno sve kod nas ima potreba od ta slika, taj uvid. Ponekoš zavisi me od odredeni faktori u našoj život koji se nekoš relevantni, koji nekoš nese. Tu se često pate emocije, okolnosti, slušame drugi luge što ke kažat. Zašto? Zato što nemame kompletan uvid i slika za ono što se slučuje su nas i oko nas. Tako da razmislila za moja tema danes i onda dve kombinacije stavim tuka i ke pokrijem nešto od site tije nešta. I jedna stvar je kako da budem realan ovaj svet koji je lažen, kriv, iskriven, tako, iskriveni se vrednosti. A druga tema ili drugim pojim jeste da držim taj moj pogled nad site tije buri i nešta koji stalno dođat u našite živote, tako. Znači, dođa denešnji den i nije ne možemo da kontroliramo stvari oko nas, tako, ali možemo da mu dozvolimo na Bog da mi dade jasen uvid i pogled i upatstvo za ono što treba da pravim i kako treba da se odnesujeme. Tako da, jedna od stvari što sakam ovdje da pokrijem, danas imam ovdje dosta i ke odim onaka brzo. Znači, kao što kažem, današnji problem vo naše opštestvo jeste vojna pomeđu vistine i laga. Znači, postoje odredeni sili koji su obiduat da ono što je vistina, da smenat vo laga i da naprave da je to nešto lažno, nešto što nije vistinito. Pod broj 2, dođa vreme i moment koji se narekujeme hrišćani, vodači koji da se, nema dolgo vreme da možeme da igrame nekoj pod navodnici politički igri, da staneme rezervirani, tako za oni je nešta koji se slučuje toko u nas, nego jednostavno neke mora da izberemo odredena strana i javno i jasno da propagirame i proklamirame Božeta vistina, Božju zbor, tako. Znači, što poveke nekoj negativni nešta se slučuje toko u nas, tim poveke nije kao oni koji smo povikani od nego, taka, su svrha i cel da podigneme svoj glas i onda proklamirame ono što je vistina, tako, ovo zlo vreme i ova temnina. Pod broj 3, verujem da današnja crkva, opšta, specifična, kako je da je, vleguje jedna nova sezona, jedno novo vreme, jedno novo nivo, koga on je crkvi koji će se fokusirati na nedelna služba, znači to je glavna stvar, su svi to ovije merki i ne znam što i ponatamo ke dojde, jednostavno ke se izgubat svoja smisla i sve zato što ta nedelna služba ili koji da je nimniot identitet, tako. Od druga strana, on je drugi koji će se fokusirat na službe vo tekotna nedela, ali ne znam kako poubao da kažem, interakcija sluge, tako? Zato što ja sto odavno kažem da naš povik, a to gledam u Biblija, posebno Novi Zavet, kaže idite u cel svet, navestojete evanđelje, proklamirajte tako godina milosta na Gospodu i tako, proklamirajte da Gospod je živi, tako na tamo, da naš povik i naš fokus se luge koji se nadvor. Što znači neminovno ne da doneseme toliko primarno lugevo crkva, nego doneseme crkva kada što se tije. Tako. Zašto carstvo to Božje je tamo kada što sme nije. Isus reče, kaže, carstvo to Božje je među nas,
ne ušte tuka u polnina, ali se dviži. I tako to je jedan fokusi kada nije kao crkva i kao Boži narod, kje bideme onda v tekstu to vreme i kje se konektirame sa ovo opštestvo i sa ove luge, koji imat potreba od nekog ko je relevantan, nekog ko je primer, nekog ko nije lažen, tako, nekog ko je iskren, nekog ko je ranjiv, nekog ko je otvoren i koja nosi ta Božja realnost. Znači, to je nešto abstraktno, nego nešto što je sušnost vistinito. Znači, dene sluge ime dosta od tije laži ili lažgi od političari, od koji da se, ne znam, faktori, nego imati potrebu od nekog ko je stvarno relevantan, ko je iskren, ko je otvoren i može da go prepoznat Hristos u nego. Znači, ne to što neminovno kažu samo, nego ono što žive. To se važne stvari i zato kažem, nije smo u crkva, može biti 2-3 časa, tako. Naše misijsko pole je u stvari tamo naše semenstva, naše to ravotno mesto, tamo u stvari kada što se luge. I nije očekujeme da Bog, koliko dojdeme u nedela, ili koji da jede not, da Bog ono silno ravoti, a onda Bog kaže možda, pa dobro, što si pravilo tek od naslednjava nedela? Kaj smo bili jas? I u stvari nije fokusirani za neko i naši nešta, tako, i Bog je tuka nekad uspat, go stavimo u džep, i to carstvo to Božje, Božji principi, a Bog kaže ne, ja sam tamo kada što si ti. I ja sam u stvari sušnost tamo sakam da odim i čekujem sa tebe. Tamo sakam da te oblikujem. Nedelna služba, ili kako dojdeme zajedno, je samo šlag i vrh na ono što se slučuvalo u teko na nedela. A često primetamo u crkvi, kako dojde nedela, slavenje, poraka i sve, i očekujeme nešto, Bog da ni zbori. A Bog kaže, pa ja sam isto živ, ne ove 3 časa, nego i ti je 21 čas. Tako da mislim, to se nekoj stvari, i što je u stvari moj fokus ovoj den, da nije kao hristijani, kao oni koji raste me i sozreva me, da hristijanstvo nema samo to emotivni aspekt, tako, nego ima i taj intelektualni, emotivni, razum, razbiranje, tako, da shvatime i razbereme nekoj stvari i da poleka počneme da revidirame odredeni pojme u našite životi. Koja dođa neuspeh, tako, koja dođa bolka, koja dođa konflikti, koja dođa nesigurnost, onda nešto tuka mora da se smeni. Zato što evanđelje i Božji zbor ne se apstraktni nešta, tako, tije se postojani definitivni nešta i mora konstantno onda da se prilagodujeme kon tije nešta. I Isus ima jedna prikazna u Marko 4. glava 35. stih i izbori za Isus koji beše na jedna strana je Zeroto, ako imate vreme doma čitajte, interesno je taka, i odjednaš Isus kaže odimo na druga strana, sedna ovo brod, čamac, ode na druga strana, se pojavi nevreme, ovi se ispaniči, on kaže mir i tako dalje, smiri, ali to nije suština. Suština ta je druga strana. Kaže, otide na druga strana i imaše pastiri i svinje, 2000 svinji i izlaze neko je opsednut, tako, i se pojavi, Isus ga izbrka demoni i taka, i on kaže nemoj da me brkaš u pekolot, nego kaže ne izbrka u svinji. On ga izbrka u svinji i svinju ti dao u voda i se udavija. I ne znam što. Ali što je suština na ova stvar? Ponekogaš nije u naš život sakame da odime na sigurno. Da igrame na sigurno i onda čitame Biblija, slušame stvari i mislim ako pravime to i to, a togaš ti je neko i nešto kaj ni se slučat. Kaj pišu o to? Pa nikada. A Isus onda kaže, odime od druga strana. Sa drugi zborovi kaže, sekopat kao odiš na sigurno i sakaš da živeš u tvoja apstraktna realnost, tako, tvoja sigurnost, onda što pravi Bog? Bog sekopat se obiduva na site načini da ne doturka do ivica, tako, da kada se čuvame ispaničeni, nesigurni, što se slučava, i onda kaže Bog, ok, to je mesto kada što ja sakam da te stavim. Zašto? Zato što tamo ja sakam da napravim promjenu od tebe i onda pod broj 2 da te
prisilim da se sluči, da promeniš tvoj svetogled ili svetonazor na određenje nešto. Zato što svetot okolo nas se dviži, stvari se slučuvat i mnogo luge danas se zaglavljaju sami u sebe. Doživa određenje nešto, čitati i misla to je to i ja sad go furam to i odim po natamu. I odjednaš bum, zid, šok i tako natamu. I zato kažem, ovdje se važni nešto, zato što luget okolo nas imat potreba od ličnosti individui koji su transparentni, koji su ranjivi, koji su otvoreni, koji su komunikativni. I na lugetu ne im je toliko važno da slušat samo od tebe nešto za Bog, nego da ti je nabljudivat kako ti se spravaš sa svojim osobni lični problemi svakodnevno. Kako taj tvoj Bog za ko ti tvrdiš da je tvoj Gospodi Bog u jedan moment, tako, u stvari se sprava s odredeni životni nešto. I druga stvar imamo u Luka 10:25-37, to je prikazano za milostivi Samarijanin, sigurno ste slušali, tako, si bil sveštenik, si bil levit i si bil milostivi Samarijanin, to jest ne je bil togaš milostiv, dojeka ne je pokažal da je milostiv. I suština na ta prikazna je da je on go zabelažal jedan im pomognuo. I to često pat je predizvik do sveko od nas, dodeka živemo ovaj život, kako izlazimo od tuka, da ne se fokusiramo previše na tije vesti okolo nas, tako, nego jednostavno da pravime to što je vo nas. Ono što je Bog sadil vo tebe preko svoj svetio duh, tako, preko svoj zbor i onda preko svog naroda. Znači, kao što neko je nekoš kažao, ti je sitni nešta koji gi pravime, sitni znaci na ljubeznost, tako, ke zabeležiš nekogo teko na denot i to je onda šansa i možnost da pokažeš ta Hristova ljubav i da otvoriš oči može nekoj ko je slep. Prva crkva u Kosovu, to stalno kažem, imam lični iskustva, ali ovo mi je ovako interesno, 17 neka godina u Pula, Hrvatska, tatko mi beše pastor, završi služba, go zema jedan, kaže odi me na ploštad, imaše vojnici od bivše Jugoslavija, kaže sejak evangelizirame nekogo. I ovaj kaže kako? Pošto u crkva nema dojde. Neki odnese me crkva, kaže što je to. Kaže, odi jedan stoješ od strana, visoka, grupan dečko, i onda ovako dojde i go tresna, ovako ovaj padna dole, kaže, izvini, ajde na kafe, izvini što ovako, što praviš ti, koji si, kaže, ja sam Albanac, meni niko ne bi saka, pošto nije sve kao loši, i taka natamu, i on dojde k njih doma i živeš i sve to biš u stvari prvi Albanac koji se obratilo ovdje u bivšoj Jugoslavija, zato što znam jas, i to je biše prvi pastor Nikrasnići u crkvu u Kosovu i tako počne u stvari delo Božje tamo. Što sakam da kažem? Znači, ako se fokusirame na mali nešta, so tije mali nešta što imame, otekot na denot, namjesto da gledam negativni nešta, ko što misli za mene, što ja mislim za sebe, što moje emocije mi zborat, što naše okolnosti kažuat, ali tije nešto što Bog ti je dao i gi vežbaš svekoj den, onda ki vidiš ne samo slava Božja, onda će se otvarat nekoj novi sferi u tvoj životu. Zašto mnogo od nas često pati čeka me nešto da mi se sluči, a u stvari Bog kaže pa koristi mali možnosti i šansi da napraviš, zašto niko još ne zna kada ti je mali nešto može da te donesat. A nije se fokusiramo na golemi nešto. Po natamu, koga se dvižimo u kontekst na ono što je pišano na Božjo zbor, namjesto na tije okolnosti i situaciji koji da se u tvoj život, ja neki znajem, Bog i znaje, togaš onda ta vera nadprirodna se aktivira. Veran ili doverbu Bog ne pađa od neba. Zašto Pavle kaže na Timotej, raspiri ili kako se kaže na makedonski ne znam, razgori go dar koji je od tebe. Šta je to dar? Pa to što ga imaš. Ne ono što drugi ima pa sakaš ti ne znam što je tako na tamo. I onda slednava stvar, postoji jedno istraživanje, možda se neke slušnali, da 17% od vodači luge koji završija fakulteti, univerziteti, odredi nešto, ima celu život, 17% od njih nikogaš ne postigna celta. To se odneslo i na sekularna opštestva i na crkva. Zašto? Zato što postoji diskonekcija pomeđu prvo tvoj karakter, pod broj 2
pomeđu tvoj povik i pod broj 3 pomeđu opštestvo ili luge okolo tebe. Danes mnogo luge, pa mnogo lideri su sameni i se sami. Znači u sekulno opštestvo i u crkvite. Znači to je tuka koji treba da i demek služi na tije. A tije se tamo, a to je tuka. To je poseben, a tije ne se posebni. To taka nekoš ispađa, ako me razbirate. Znači u ovaj kontekst gleda me izolacija, gleda me nevidljivost, gleda me netransparentnost i gleda me neranljivost. Znači nije mora da pokaže me ranljivost, da pokaže me slavosti. Zašto? Za da onda možda luge da vide koliko je Bog volevo nas, tako? Da naš život ne baziramo vrstije slabosti, nego on je nešto koje ti je Bog dal na tebe, koje je sadil na tebe. Onda odimo po natamu. Znači u naš život, to zborimo u kontekst na ovije nešto. Znači u naš život ima ili postojati razni faktori koji se ključ za promjena. Za promjena i transformaciju tvoj život da rasteš i da dojdeš do drugog nivoa. Zašto? Hristijanski život se sastoji od nivoji, od fazi, od sezoni, leto, jesen, zima i tako na tamo. Znači, celta na toj rasteš jeste Hristos, da staneme Hristoliki, tako? Da lugi vedat karakter. Kako? Pa nego crkva, nego tamo nadvor, kada što sme nije. Su site tije predizvici. Bolka je ključ za rastaš. Bolka, neuspjeh je ključ za uspjeh. To je definitivno tako. I onda sledna stvar, alat na koji način Gospod je ne menuva, jeste Hristovo telo, jeste zajedništvo. Dok je vidim je podosno zašto i kako. Postojat, ovo moram da go spomnem ovdje, jer bidam brzo, ali mislim da je ovo važno da go slušnem, postojat 4 faktori na rastež i u kontekstu ova prva moja izjava za tije 17%, zašto luge ne dođa do kompletna rastež u Hristos, taka, za da dođe do to nivo, za da može Bog da ga upotrebu, a ne da zavisat stalno nekoj emociji i drugi faktor njihov život. Pod broj 1 je duhovna konekcija i povezanost sa Bog. Tako, znači, ko kažem da go ljubim Bog, to se odnesua na onije koji su okolo mene. Go doživam i se reflektira da me menува i oblikuje mene i onda to što sam jas, onda reflektira kon drugite. Pod broj 2 se odnesua na odnosi. Odnosi se mnogo važan faktor u našite životi. Odnosi su kogo? Ne su disfunkcionalne luge. Da im dozvoliš na zrelu luge da ti zborat istina u ljubav. Tako. Zašto neko stranko te vidi podobro te gleda nego što ti vidiš sami od sebe. Pod broj 3 znači iskustveno, znači konekcija su realnosti i su životot. Znači kako ti i jas se spravome su pritisoci i presiji. Imame točka presutnica, tako, ili je život u sloboda grupi i jedna od stvari koju izborim imame jedna stvar, izborevme za odbranu izolaciji koji gi koristime da prikrijeme vistinski čustva o samite nas. Taka, begeme od sebe. I onda pod broj 4 jeste poučuvanje. Ili da primam jedna praktična pouka sa to što ke čekorime sa nekogo i nabljudujem njegov život kako ta osoba reagira u određene okolnosti. I onda slednava sfera u kontekstu je faktori ili taj holistički pristup, kompletni pristup za da bidemo ono što Bog saka za nas jeste tije 5 službi u crkva. Znači apostolska, proročka, učiteljska, evangelizatorska i pastoralna. Mislim da gi nabroja svite. Problem danas od crkva je zašto crkvite ne rastat i ne sozrevat luge, zato što se eksponirani samo od strana pastoralna služba i učiteljska služba. Znači fali taj proročki aspekt, evangelizatorski i apostolski aspekt. Zašto ne se prakticira kaj nas? Poradi sama zloupotreba ili ideja koja dođe od zapada, da samo pastoralni aspekt i učiteljski aspekt se validni stvari. A onda nemamo vreme za to i imame objasnjivanja za seko teologije, koja što seko tije službi pravi i ima uvid za seko od nas. Znači potreban je taj kompletan pristup, znači kao što i Koki go spomenu na Sabajle, jedna crkva, jedna zajednica ne može da bude eksponirana nakon samo jedna služba. Ili od samo jedna ličnost. Tako? Zašto jedna osoba nema site aspekti. Znači, potrebna je različitost u Hristovo telo, a site sme različiti,
za onda postoji jedna dobra pozitivna interakcija da nadminuvame životni problemi. Druga stvar, ne možeš da investiraš u nekog okolo tebe, ako vo tebe niko ne je investirao. Kako može da se ozdavaš učenici taka? I kako možeš da daš nešto ako nemaš ništa? A kako možeš da nemaš ništa ako nisi sposoban da primiš? Taka? Ako ne dozvoliš na nekoga da vleze u tvoj život, da čekori su tebe i da ti kaže istinnu ljubav. Vo mene investira mnogo luge, a neko ko investira mi otpadna kosa radi to, ali to je ok, to je dobra stvar. I kao što kaža, u Izraelu imaš običaj rabin da vleguje u selo i da se obira deca, mislim da od 6 do 8 godini, taka, i da vleze, da ih odnese u rabinska škola, to je u kontekstno ovo, i što da uče tamo? Pa da gledat kako toj rabin se sprava su svakodnevni životni situaciji. Su sebe, svoje emocije, svoji stavovi, svoje vrednosti, kaj nas je zastapen taj grčki pristup taka, jedan zbori, drugi primat, legao mozak, odiš doma, 10% si zapamtil, 90% ne, živiš svoj život, dojde sredna nedela i pak se kaješ, Bože, aj daj mi nešto i taka natamu i se vrtiš u krug. Ima li ovo smisla? Znači, rekao danas nema da vikam i da propovedam, samo ke spodelao nekoj stvari što treba malce da ne glezat u naše srce. I kao što kažav, neko reče ovako, nemoj da namaluvaš tvoj son samo da bi ispunili odredeni kriterijumi za odredena tvoja realnost koja je okolo tebe. Tuku kaže naprotiv, podigni ga tvojito presedočuvanja za da ispuniš povik koji Bog ima za tvoj život. Nije kao luge, koristi me samo 7% ili možda i pomalce od ono što Bog su svoje sozdavanje, ono što nije vgradil, saka da napravi so nas. Prašanje koliko ke mu dozvoliš na Bog, na Božji duh i na Božji narod, okolnosti da te oblikuvat i da te Bog napravi Hristolik i ono što on ima namera za tebe. Znači, naša promjena ne dođe od nekoj retoričke poučuvanja, nego od samo životno iskustvo, koje definitivno ne menua i taka natamu. Znači, jedna od stvari koje Bog ima za nas u ovoj kontekst, što mi na srce jeste da često pakti smo preokupirani su toksični misli, su toksični okružuvanja, su okolnosti, situaciji i taka natamu. I onda to neminovno kaj nas kreira određeni naviki, određeni stavovi, određene vrednosti, odnosi, rigidni životni stil, tradiciji, lagi i taka natamu. Su drugi zborovi prokletstvo koje primife od naše roditelji, pradedovci i sve, odnesuvanja, tako, i kažav 3 stvari koji običajno gi prenesuvame, nemoj da čustvaš, nemoj da zvoriš, nemoj da imaš doverba. Da li je to poznato nešto za Balkan? Jeste. Znači ja sam iskren su tebe demek, ali ti pokažem ono samo što ti sakaš da slušam za mene, za da održim neku slike ili fugada za tebe. Vidite, Bog saka da razbije site tije nešta, zašto ne ljubi, zašto je platil svoj život za nas, za da dojde i dosegne se do nas, za da ne oblikuje i da ne iskoristi u potrebi, da ne budemo robovi sami na sebe i zaglaveni u tije odredeni nešta. Darovi koje Bog mi je dal, svrha na tije darovi se da izgradува drugite. Znači, što poveke ti vložuvaš u sebe i ne dozvolaš na Bog da te mene oblikuje, tim poveke onda tvoj brat ili sestra ima benefit od tebe. Tako? Što poveke mu dozvolovati, ne dozvolovati stvari, da jednostavno je preokupirat, onda što se slučuva? Onda tvoj brat i tvoja sestra imat golemi benefiti od tebe. Koga ne dozvoliš da ti je darovi koje Bog ti je dal, da im služiš na drugi, to x pričini, onda Biblija kaže da ti kradeš od Bog i kradeš od tvoj bližnji i tvoj brat ili sestra ili prijatelj nema šansa da dobije ono što imaš ti, što je Bog rabotio u tvoj život. Zašto Bog nikoš na isti način ne raboti su site. Bog su sveko od nas raboti porazlično. Znači, ne je samo da je dosegneš celta, da dojdeš do nešto, nego je poenta da održiš to što Bog je stavio u tvoj život. Zašto? Za da onda možeš da preneseš na sljedeće generacije. I ovdje je prašanje što je to što ti možeš ili bi trebalo da prenesuješ na generaciji koja dođe posle tebe.
Znači, i druga stvar, to zaboravim vaša grupa, ti i ja smo sozdadeni da duhovno dominiramo. Da li se složavate sa to? Nije, ne sme sozdadeni da neko iz stvari oko nas dominira tvrz nas. Znači, nikoš ne je do okolnosti situacije, nego do nas i naša spremnost da se ponekoš suočime su sebe, ako neko iz stvari ne odat, tako, i da mu dozvolime na Bog, na Božji zbor i na Svetio Duh, da me oblikuje i kao što kažem stalno u zadnje vreme, da revidirame odredeni životni pojmovi. Ako čitaš Biblija, a gledaš drugi okolnosti, a gledaš sebe u toj treći aspekt, onda neminovno postoji potreba da revidiraš odredeni pojmovi i stvari, način na koji gledaš odredeni situaciju u tvoj supstveniju život. Nikoš ne je do okolnosti, nikoš ne je do druge luge, nego je sekopa do tebe kako ti gledaš na odredeni nešto. Znači, često pati luge se dominiraju od emociji, od druge luge, i onda, ja kažem, ima jedna izjava, kaže, najvjerojatnija mlađičnost u tvoj život je ona koju nisi prostio. Tako. Ali ponekoš nije izigrava me žrtva od strana na bračnog partnera, od strana na semejstvo, od strana na prijatelja, od strana na opštestvo, od strana na crkva i si zemame pravo da živeme i funkcionirame onaka kako nije mislime da treba. I onda imame problem. Tako? I onda jednostavno, neminovno, Bog treba da začekori, da ne stavi od strana, da ne pritisne i da shvatime da Bog po svoja blagodet i ljubav dozvolio stvari u tvoj život. Zašto? Zašto sad kada te posmeni, da te oblikuje. I jedna od stvari koje zborim stalno i koje imamo u grupi jeste da ne možemo da smenimo naše emocije, ne možemo da smenimo naše vrednosti. Luge se trudat, se obiduju da smena drugi, da smena bračni partneri, da smena deca, da smena sistemi i sve. Ne može da smeni emocije, ne može da smeni me drugi luge. Ali kako je smeni me pogled na odredene nešto, kako smeni me naše vrednosti, naši pojmovi, onda i naše reakcije se menuo taka i onda se slučuje odredena promjena koja je pozitivna za nas i za naše te životi. Tako da, kažem, treba da redefinirame pojmovi, a ja znam u moj život, a vjerojatno može biti to prikaz na neko od vas, čitame Biblija, se molime, odimo od crkva i nekako samo pravime nekoj stvari, čekame nekoj da se pomoli za nas, da doživimo neko oslobodovanje, da tije momenti tratu odredeno vreme i onda se vraćame na stari nešta. I prašanje zašto se slučuva to? Prvo, treba da definiramo što znači stvari, šta je crkva, šta je prijateljstvo, šta je Božji zbor, šta je Duh Sveti, šta je slavljenje. Često pati mislim da je slavljenje podignjem raca, ja sam se svet, taka, imam sveta duhovnosti, to je to. I onda izlazeš nadvor i bum, neku situaciju. Da li je to istina, definicija na to? Šta je to molitva? Molitva je životni stil. Često pati kodam nekada u crkvi i onda se luge molat, sat vreme traje molitva, pa ja izlegavam poddepresiven, ne li poslije molitva, nego prije što sam legao u molitva. Zašto? Zašto molitva mislim je samo nabrajanje na stvari koje Bog treba da napravi za nas. A Bog je napravio sve veke za nas. Imaju Novi Zavet, kaže, Bog ti je dao sve što ti je potrebno da žive život za Nego. Molitva, prvo, menova tebe. Ti pomaga da definira stvari u tvoj život. Zašto Isus reče, ja sveke umrev za tebe, plativ za tebe. Duh Sveti veke se spuštil vrst tebe. Veke si go dožival. Svega treba da živeš uz onih nešto koje je Bog dao na tebe. Šta je čitanje Božjeg zbor? Ja znam, čitame i onda odimo u crkve i sve nešto čekame. To je, mislim, ako pravime tije stvari, da Bog je ne gleda pomilostivo i kad odebljuje me neko i nešto po zasluga, a propoveda me za blagodat. Ima li ovo smisla? Postoje 3 disciplini, ja kažem disciplini ili alatki, ako gledame taka, u naš život. To je molitva, to je Biblija i onda pod broj 3, kaže Isus, kada se kaže 2 i 3 sobrani u moje ime, kaže ja sam posebno soniv. Znači nije može u crkva dojdem da slušam neko zbor, da odem doma i ga zapamtim 5%, 2%. Koliko ih primeni me? 1%.
Ali koja ima takav aspekt ili percepcija da Biblija, da molitva i da interakcija, zajedništvo, jedni su drugi, se alatki disciplini koji ni pomagat da ispunime misija i cel koju Bog ima za nas, onda gledame sosema pojednako. Ja znam ko sedam su koki ili su drugi luge, nema veze. Kaže tamo, Isus kaže, kaj se dvoje, troje sobrani posebno radi mene, evo moje ime, togaš ja kaže, sam posebno prisutan u njima sredina. Evo, takav bukvalno prevod kaže. Ko ti dođaš, se otvaraš, si ranjiv, nemaš zaštita, tako, otkrivaš samo to što sakaš drugi da slušati taka natamo, togaš, kaže Bog, to jest Isus kaže, ja sam onda tuka posebno prisutan i onda dođe Božji objavi. Najgolemi Božji objavi, ja sam dobil, neko sam se molil, neko sam imel golemi iskustva, neko sam se otvoril, sam bil ranjiv i imav interakcija sam nekoj od mojih brakja, ne site. Taka? I onda razgovarate za nešto sam wow, ili kao ko imate neka nedeljna služba, pa dvojica onako razgovarati sve za odredene stvari. I ja svedam da to se 3 ključne stvari ili 3 disciplini koji Bog saka da vgradime u našite životi za da doživeme taj probiv. Ne samo da dojdeš do nekade, nego da staneš. Tako? Kako ke staneš? Pa ako ke praviš tije mali čekori u tvoj život. Jedna od stvari jeste isto važna da naučime, to grupa zvorehme, da prepoznajeme vistinske čustva kaj nas, tako? I onda da naučime, da prepoznajeme, da priznajeme i da iskažeme na ispravan način tije čustva. Jedno od važnih stvari, postoji jedan termin u ekonomija, se narekao i Juhari prozorec, a to znači da taj prozorec ima 4 mali prozorčenja i prvi predstavova ono što ja znam za sebe i kažem na drugite. Pod broj 2 postoji tajni delo toj prozorec, znači ono što ja ne kažem na drugite, ne im otkrijem moje slabosti, samo dobri strani. I onda pod broj 3 postoji taj slepio del na mene i moj prozorec, znači ono što ja ne vidim ka sebe, ali i drugi gleda na mene. I to je u stvari suština za ono što zborev 70% onije luge taka na procesna promjena u tvoj život. Znači ja imam potreba od luge okolo mene koji će mi zborat vistinava ljubav, ne na balkanski način. Sam kažal, to što misle kaže gotovo sad više nije moja stvar. Pa ne je tako. Sve koji zbor što si izgovoril, ne može da se vrati. Tako. A apostol Jakov kaže da je važno šta dominira v naš život. Da li ke pijeme pitka voda ili ke pijeme gorčlja voda. Ne može od jedan izvor i 2 stvari. Znači ti mora da odlučiš za što si povikan i koji si ti. Takav, u toj kontekst. I dojeka pravime tije stvari, onda postoji jedan proces na osloboduvanju na život i rasteš. U postanku 1. glava, 26. do 31. stih, gledamo golemo poslanje, koje Bog veke na samo sozdavanje na čovjek kažao. Kaže, odite, gospodarite zemljata, plodite se, množite i tako dalje, ali ključni zbor tuka isto. Se povtoruje ideja, kaže, dominirajte. Poradi padnata priroda na čovjek, bunt, taka, ti je nešta padna u voda, ali onda posle Isus ko umre i voskrsne na krstot, plati cena za nas, nije kao hristijani, ne moramo da smo dominirani od depresija, od strah, od gnev, od ljutina, od ljubomora, od sebičnost, što ovaj pejač to še projevski lepo peše, kaže, što je to, kaže, tažno u ovije luge što pikat svoji nosili u tuđite životi. Bog ne ti je dal na raspolaganje tuđi od život. Ti je dal to što si ti da raspolagaš o to. Zašto hristijanstvo uključava 2 stvari. Privilegija i odgovornost. Za to što se me nije. Amen. Tako da u ovaj kontekst bi kažao ušte par stvari ovdje što mislim da je važno. Kao što kažem, nema da propovedam čisto nekoj stvari, onako samo zboram da slušne me. Matej 16:24 Isus reče, kaže, koji saka da me sledi? Kaže, me se otkaže sebe, neka zeme svoj krst, kaže, i neka me sledi. Šta znači to? Na grčki, meni je ovo jako, kaže, on ne kaže prvo, kaže, zemi svoj krst, kaže, nego prvo otkaži se od sebe. U prevod na grčki to znači apernomaj,
To jest, znači silno 24/7 da se sprotistavaš proti sami od sebe, tvojite strasti, tvojite emociji, kako ti dulne vetar i tako natamu, i da se konstantno boriš protiv toga, posebno protiv ta naša duševnost. Ima razlika duhovnost i duševnost. Sami si definirajte pojam što znači duševen, a što znači duhoven, taka. I znači se borim konstantno protiv sebe i odbijam da se vratim na stariji način na razmislovanje. Zašto? Zašto kaže Isus kako smo plateni. Pavle kaže Evrejite 4:16 kaže da imame slobodan pristup kom Bog 24/7. Znači da možemo da se oslonime kom ta njegova blagodat praktično svaki dan. I onda pod broj 2 da zemem svoj krst, znači arato, a na grčki to znači kaže da podigneš krst. Znači da napraviš vremenska distanca, praznina pomeđu tvoja prošlost. Ko se krštajemo u voda, taka se podronula me i kaže izlegao novi čovjek, stara priroda simbolično stanova tamo mi trebalo da bude zakopana za sekogaš. A to znači da raščistim su site negativnosti u moja prošlost. Blagodet i stvari koje Bog mi je dao se eksplicitno pravo koje ti Bog dava na tebe. To je polnomoštvo sa kojeg Bog te opolnomoštio. Da imaš pravo da koriš nekoj njegovi stvari koje ti je dao samo na tebe. Ako me razbirate. Zato smo povikani da duhovno dominirame. Vrst to što sve nije duša, telo, emocije, volja, i tako natamo. I onda kaže ovdje, dobro, i znači da inkomponiram site onije nešto koje Bog mi je dao. Šta se ti je nešto? Darovi, taka? Što drugo? Vrednosti? Ima jedna, Isus boreše tamo, Matej 5. glava, blaženstva, tako? Kaže, blaženi se onije koji se, šta? Mirotvorci, blaženi se onije. Znači, to je ekskluzivno pravo koje Bog ti dava samo na tebe, koja ti si došao do njega. Tako da, jedna od stvari što bi ovdje završio, pošto ima mnogo stvari što sakam da kažem ujutro, ali da sam poradi samo vreme. Često pati mnogo hrišćani se samo uništuvati. Zašto? Zašto dozvolilo da emociji, reakciji, ondesuvanje dominirati, vrznenuje život, zato ti si ima pravo za to ako ti se povredeni. Zašto postoji neprijateljstvo i vlada u nas? Pa pričina za neprijateljstvo je depresija. A zašto je depresija? Pa zato što odlučiv da kod mene neko nešto odnesu kako što treba i radi tije nešto si imam pravo da ja se odnesem i držim odredeni sferi u svoj život. I demoni, ja ne vjerujem da hristijan možda bude opsjednut, ali hristijan možda bude pod vlijanje na demoni. Znači, ako dozvolim da odredene emocije, taka, dominirati kroz moj život, to je onda otvorena vrata za demoni, da preuzem odredeno područje, da me manipulira, tako da me tormozi i stalno najde me neko ili nešto kao pričina da izigrava me žrtva. Ako se složio to s mene. Ok. Znači, sljedna važna stvar, da ne možemo da imame dominacija koju Bog ima za nas ili duhovna dominacija, ako jedno mislime, ako drugo kažuvame, a onda treto pravime. Znači, tu kad treba da postoji jedinstvo. I nek ne razmislov za termin obožavanje i dojde do ovije saznanja da za mene je obožavanje ili slavljenje jedna kompletno predanje koja si egocentar ili žiža na nevolji, a ne možeš da napraviš ništa. Znači, obožavanje ne je samo da nije dođem i proklamiram odredne nešto, nego to isto vključuje i kompletno predanje. Znači, nije kao luge, sakame da kontrolirame stvari, tako? Ali često pati 90,9% ne može me. I obožavanje jednostavno znači to, Gospode, ja ti davam sve, ja nema da se borim protiv toga, ti predavam na tebe tije stvari u tvoj život, ja te slavim, obožavam i to je to. I onda dođa pobjeda u onoj moment koja nije, imam jedna konstantnost u to obožavanje, taka? I to je de facto za nas, predadano je, i onda na toj način mu uzvožujeme na Bog, na Duh Sveti, na Božji zbor, na Božji narod, da intervenira za naša polza.
Ne znam da li imate iskustva, ali u svoj život ima mnogo iskustva. Jedan od problemi sa koji se suočavamo danas jeste mrmorenje ili nezadovoljstvo, tako. I mrmorenje i nezadovoljstvo je česta praksa među hristijanite. Stalno neko je vinovan za naš život, stalno neko je vinovan za neko i nešto koje se slučava u naš život. Mora stalno da postoji dobra atmosfera, da nije se uštimamo ta atmosfera i onda nije možda pravimo sve. Blagodarnost je antidot na nezadovoljstvo, na mrmorenje. To je nešto što Isus reče, ako sakaš da me slediš, otkaži se od sebe. A to treba da platiš cena. Zašto? Zašto boli. Da li me razbirate? Ok. To je to. Da vidim nekoj stvari koje nisam pokrili. Dobro, i ovo je na kraju što sakam ovo utro da naglasim. Znači, ako čitate 2. Timotej 2.2, što piše Pavle tamo? Kaže, to što si primil, ako si primil, ako si otvoren, kaže, prenesi i doveri na luge u koji imaš doverbe i tako na tamo. Problem što danas gledam su kad nas u crkvite pa i naše opštestvo, jeste što mnogo vodači se zaglaveni sami su sebe. Znači, ti je vodači, kad citiram tu kao ovde, sami od sebe, ne saka se zaglaveni držat nekoj stvari, ne saka da puštat, odrede nešto i držat, to se odnese o firmi, kompaniji, instituciji, politika, crkvi, doma i tako na tamo. Držat odredeni nešto i se zaglaveni sami su sebe i jednostavno ne puštat. Isto tako postoji golem jaz pomeđu postara generacija i pomlada. Postara generacija nema doverba u pomlade generacija. Tije nese kao nije, šta zna tije i tako na tamo, a može bi treba da se stekne su doveri da ih puštime, zato što kako raste mi su ozdravljeni? Pa preko greški. Tako? I ovo je isto važan kontekst, da onda tije luge živati u prošlosta, se čustva se ušte mladi i sposobni, se ušte razmišljati na stari način i ne sakat da se dovera do ta mlada generacija ili da predadat neko i nešto. Jedna od stvari što treba da shvatime je termini Kronos i Kairos. Kronos je opšto vreme, a Kairos je Božje vreme. Znači nije treba da prepoznajeme vreme vo koje živeme, za da znajemo da se odnesujeme vo to vreme vo koje sme zaglaveni ili se naođame. Znači kao što kažav i što je važno, hristijanski život se sastoji od nivoa ili fazi ili sezoni. Nikogaš ne možeš da ostaneš u jedna faza večno. Ponekoš tukaj je faktor na nedoverba. Sam se stekla sa nešto u život i onda go držim cvrsto, da ne mi izbega. A Bog kaže, pa to nije tvoje. To sam ti dal jaz. Kao što ti dala, možda ti ga uzem. Uspeh je relativna stvar. I što sakam da kažem, da. I koga dođa nova sezona, togaš za da vlezeme, uslov da vlezemo u nova sezona, nove stvari u naš život, jeste da dozvolime da ne Bog spremi za tije novi nešto. Za žal, često pati naš hristijanski život je statičen, a nije po svakome mislime da je dinamičan. Oti stalno se vrtime na jedno te isto mesto. Stalno vrtime i veglam jedni te isti šemi. A Bog kaže, pa ako sakaš da me doznaš, spoznaš, ako sakaš da interveniramo u tvoj život, budi spreman da ostaviš nekoj stvari. Da li me razbirate? A to bar od nas da revidiramo odredeni pojme. Ako gledame da odredeni nešto, povek je ne odat. Ja ne bi kažali i taka, čak bi kažali da imame taj nekoj proaktivni aspekt, da gledame malce podaleku. Ja možem da kažem da mi je čest i mi se dopađa ovdje ova crkva ili ovo zajedništvo, ta tranzicija koja se slučila na vodač, pastor, kako i da imenuje me, Zoran, tako, koji je, koliko ima, ne znam, 40 kusur godini, da u taj godišnja dob ili život, vremenski period kaže, toliko je moja sezona, Bog ima nekoj novi nešto za mene, predao nam drugi od. I to se ključni stvari, zašto kaj nas ima stereotip, dok ne napuniš 70 godina, 80, toga štike ostaviš nekoj nešto. Ne daj Bože nasledstvo da te fati. Pa nekoj na ko treba da ti ostavat nasledstvo. Pa onda čeka do zadnji moment, misla nema niko až da umrat i tako na tamo. I onda generaciji potom ima problema. Ima li smisla ovo što zboram? Da. Tako da, za mene je
tranziciji u život se kao štafeta. 25. maj, tako? Najdobriji oda tamo. Znači, onaj koji ima štafeta i treba da predane onaj drug, što treba napravi? Ko od vas trča? Ja trčam, ali noga me sad boli, tako, atletika. Znači, da predaš štafeta, moraš da trčiš, da ga ufatiš onaj koji trča, tako? Znači, onaj koji prima štafeta ne stoji i čeka da mu padne od nebo. Da li me razbirate? Toj vek je pravi nešto. Nije postao me, nije prepoznao me, vek je nešto što Bog raboti u tvoj život. Znači, ne je tvoja stvar da li neko nešto ke napravi sa tebe i Bog. Ti napravi ono, ti je mali nešto što Bog ima za tebe, a drugo prepustimo na Bog. Znate zašto? Zašto Bog je onda ponso predizvic iznenaduvanja. Bog ima najdobri nešto za tebe. Nemoj da gledaš stvari, a ko je što, to nije tvoja stvar. Ovaj Ivan, učenik, ne li, leži tamo na gradi te Isusovi, a vidi ga ovaj ljubimac, ne znam što, takav nije, znaš, vidi ovoga, vika ovaj ne. To nije tvoja stvar, čovječe. Jednostavno, pravi svoje delo, a drugo prepustimo na Bog. Dok kad Bog te oblikuje i sprema, ključ je ono što Bog je napravio od tebe. To što Bog je napravio od tebe, ima efekta vrlo sve ono što je okolo tebe. I tu kad sam na kraju, amen. Da, ima par stvari što je važno za ovo liderstvo. Znači, nije sme privremeni upravitelji. Ništo nije tvoje. Onda po natamu, mora da si svestan i da znaš koji je tvoj povik, da znaš što možeš i što ne možeš. Ko se petljaš onih stvari, ko nije tvoja stvar, znajte što? Onda ta neka Božja milost i blagodet treperi baš i ne baš interesirana da se vrti okolo tebe, zašto onda praviš šteta? Zašto Bog ne stoji za tebe? Jednostavno ti se petljaš kaj ne ti je mesto, tako? Ali mora da tije stvari da se prepoznajeni, tako? I da rodiš plod. I da na taj plod se vidi okolo tebe. Ne samo neko i teoretski nešto. Jedna stvar što ja shvatim za sebe jeste sekopat kog je dobiješ odgovornost, što i da je. Nemoj samo da držiš. Prva stvar što treba napraviš, odmah da gledaš koji se sledni naslednici. Vo koji jaz treba da investiram. Jaz kog je dojde na bilo koje mjesto, odmah gledam. Ok, dobro, ima cvike, dobro. Plava kosa, to može nešto da znači. Ali, to je šego. Ali gledaš onda na 3 stvari. Ne harizma, ne ono što čovjek može da napravi, nego karakter. To je ključna stvar. Povik je jedan, ali način na koji Bog raboti tvoj život se mnogi ljudi se zaglavili su povik. To je moj povik i ne pravi ništa. Pa čovjek ti to piše. Ili završi taj fakultet i nema druga rabota i ti čekaš da ti padne od nebo. Pa pravi to što možeš, tako je razviješ određene veštine i kad dojdeš do ono što Bog ima za tebe. I kao što kažav, proaktivni aspekt vključuje podloživanje na moji čustva poradi benefit na celi. Reaktivni aspekt vključuje podloživanje na mojite vrednosti poradi benefit na mojite čustva. Kako ke me voda čustva i taka na tamo. I kao što kažav, tije nivoa, tranziciju život se kao jedna štafeta koja prenesува me i koga trčame i primame ili predamo odredene nešta, togaž nije, mora da sme svesni i prepoznali da to je naš povik, taka. I baram neko je nešto koji se tuka važno, da. I osoba koja je prezeme štafeta, mora da prepoznaje me, kako da kažem ovako, u Hristovo telo postati različitosti, taka. Ponekoš jedan drži odredena sfera i to treba odredeno vreme i onda treba se trgne, za dojde drugi od taka, koji ima drugi aspekt i taka. Zašto? Zašto to ključ je važno za Hristovo telo. Nije samo donaj koji vodi, ako me razbirate, nego što je potrebno momentalno na Hristovo telo, za da to sozreje i ispuni svoj cel i svoja svrha. Ima li to smisla što kažu vam? Tako da, ok, da. Dobro. Ok. Znači, za kraj ovdje bi kažao jedna stvar što
bi sakal da vi ostanu ovako mislite, jeste se odnesao na Ivan Krstitelj, koji je za mene primjer u toj kontekst, da kaže on čisteše patot, proklamiraše i onda kaže u pravo vreme i vistinski mig se trgnao. Ko se trgne od nego i nešto i prepuštim, to ne je kraj. To znači da ti si sigurno u sebi svoj povik i da znaš da Bog ima za tebe drugi nešto vo koji saka da to potrebi. Poznato je da vistinski vodač se naođe i se gradi od nekada od 8. do 14. godina. Ajde da kažem 14. godina. Znači veke osoba ili ličnost koja je veki tineđer, treba veke da se gleda, da se prepoznaje, da go zema i da se investira. To se odneslo posebno do nas kao roditelji, ja sam imam 3 deca, da jednostavno ne prepoznaš ti afiniteti i da ga ohrabriš. Moj jedan sin je na fakultet, studira matematika u Slovenija i ispiti onako nekako, kako se kaže, da kažem lepo i kulturno, ne odi baš kako što treba, ti je golem prediz i kažem, znaš što sine, meni je važno da se trudiš, a meni ne je važno da ti postigneš odreden uspeh, nego mi je važno da ti se izgradiš kao ličnost. Zašto to je onda ključ. Zašto imate mnogo luge koji završi odredeni nešto, a danas ga nema nikade. Zašto? Pored ovije pričini za koji kažeme i tako na tom. Ja bi ovdje završil, znači danas ne sakal da mnogo vikam, propovedam i bi sakal da staneme zajedno i da go zamoli me Bog preko svoj Duh Sveti da kako izlazamo odavde od tuka da jednostavno na odredeni načini toj suvereno izbori i menua naši vrednosti i pogledi i da prevzeme me područje i sfera koje Bog ima za vas. Ne mora samo neko da se moli i da vi padnete i ne znam što. Bog suvereno raboti u tvoj život. Dragi Gospode, fati za tvoja golema blagodet, tvoja milost, fati za ovaj narod, fati Gospode za vreme, momentu, mesto u koje si ne postavil. Nije ne sme rodili slučajno, nije ne sme postavljeni slučajno, tuka sme, zašto sve kod nas ima svrha i cel. Ja te molim ovo utro, po tvoja golema milost, da dosegneš i dopreš ovaj narod, kada i da je, da može sveka osoba za sebe, da shvati, da uvidi, on je nešto koje ti imaš za nego i za neize. Da dosegne i dojde do to slednovo nivo, navlijanje za sebe i vrst drugite, koje ti imaš za njih. Da se tvoje carstvo širi, da se tvoje ime proslava i da onda možemo da kažemo Isus Hristos je Gospod, Isus Hristos je Bog. Ti vladeš nad sve. I ujutro, Gospode, nije proklamirame da ti vladeš, da ti si Gospod i Bog. Slavime tvoje sveto ime, vozisujeme tvoje sveto ime. I kao što kažav, ko slavime, obožavame, Gospode, nije ti predavame sve. A najviše ti davame onije stvari koje ne možeš da smenime. Gospode, ti davamo tvoje race, da ti praviš ono što sakaš. Za da ne oblikuvaš tvoja slika, vrst tvoj karakter, vrst tvoja priroda, da budeme Hristoliki. To te molime site zajedno, u ime na Tatko to Sinut i Svetio Duh i neka sijot narod kaže što. Amen. Amen. Gospod neka bude sa vas. Tako. Kao što ste lepi, dobri, neka Gospod ne sve vodi i neka ohrabri i osveži. Amen.